I pozdrav svima, ja sam Nevermind, gledajte još jednu epizodu Skywarsa na mom kanalu. Kao što vidite, tu je i nova tekstura. Čisto da se obavestim, odlučio sam da ću ovako menjati neke teksture. Ona je prošla je bila Huawei tekstura njegova, a ova ne znam kako se zove. Ostavit ću vam link u deskripciji, sve jedno. Ovo pored mene je moj prijatelj, osnovi se bre ti. Ovaj koji ima username CS-a, ne ovaj gameplay koji je već. I mi pričamo preko Skype-a, samo se njemu mikrofon ne čuje iz nekog razloga, ne znam zašto. I nećemo igrati kao tim, igrat ćemo Skywars zajedno. Ja ću vam pričati ako nam vam nešto važno kaže, upravo vas pozdravlja. I mogli bi da krenemo mi. Ajde. Pa uskočimo isto vreme, ajde. Skoči. Ajde, reći ti. Evo ga, CS je ušao u igru. I ovo je ona mapa na kojoj sam pobedio. Koliko sam puta pobedio na ovoj mapi? 4 puta, ne znam. Svejedno, dok nisam snimao, pobedio sam 10-ak puta, svejedno ovoj mapi često pobedio. Obožavam. I kao što vidite, dobar start chest, imamo, dobro izgledaju itemi na ovoj teksturi, bravo. Uzet ćemo, da li imam luk? Imam luk, tu mi je i to je, šta da treba mi. Da, počeo sam da stavljam ovako, sam vidio od nekog lika stavljam mrežu ovako ovdje da ne može neko da mi uđe ako sam u ovom dole podrumu ili kako već. Još strele imamo, ti mi ne trebaš, kapu, nemam kapu, uzet ću zlatnu, Ender Pearl i znači Iron Sekira, samo nemam ništa, ja, to je loše. Ovo lepo izgleda. Jedina stvar koja mi se ne sviđa kod teksture je dijamanti. Pogledajte kako izgledaju tamno plavi. U stvari ti si mi drugi, ti treći. Strele iznad, goldenka ovdje. Tebe ćemo kasnije ako nam budeš bio potreban. I mi možemo da krenemo. Ali s obzirom da nema mač, ovo lomljenje paučine će da traje poprilično dugo. Tako da ajmo bolje da iskopamo ovdje prolaz. Da, čini se da može. U stvari tamo je kamenje. Sigurno može negdje da se iskopa prolaz, kraće nego da lovimo u paučinu prokletu. I moj prijatelj je našao dijamanski mač, samo ne znam gdje si našao. On je haker, šalim se naravno. Mi nismo hakeri, nismo dobra djeca. Jednog neki lik. Jesi ti možda imaš zlatnu kacigu? Stvarno? Što ti? Nemoj, ubit ću te još jednoj pogodi, nemoj, lepo ti. Nemoj, ne, evo slonit ću se, ajde. Ma beži bre. Dakle, nismo timeri, idem ja kod onog drugog da ga osakatim. U stvari imam Ender Pearl, idem ja na ovaj čest u sredini. Eno ga lik gore, ja, ajmo da ga skinemo. Ovoga ćemo skinuti. Gdje nestade eno ga tamo? Bore se dvojica na srednjem ostrovu, pogledaj, ja i gađam strelama. Iako... Dobro. Ajmo da vidimo što imamo čestu. Opa, dijamanski mač. To je najlepši osjećaj. Čini mi se da mi više ništa ne treba i upravo sam. Jaoj, sam malo padnem. Čekaj, se neko teleportovao do mene! Odakle? Odakle je dolete ovaj lik? Taj goldenku neku. Gdje je ovaj lik? Ne kapiram. Da li je pao? Daj Bože da je pao. Ovo je bilo za dlaku. Samo sam čuo Ender Pearl i neko si teleportovao do mene. To je ovaj lik bio. Ovdje je na srednje ostrovo, valjda onaj nije pokupio sve. Daj Bože da se ne. Dobro je. Ovo je bilo tako glupo. Otrov sam dobio, to... Meni je omiljeni... Gdje je ovaj? Na srednjem ostrovu. Dobro, nemoj da me napadaš. God Apple sam dobio. Nema ozbiljno. Strele. Ako ostanemo sami idemo deathmatch. Mislim ja protiv tebe. Nismo timeri. Ma ima 100% neko. Nemoj napadaš iza leđa. I ajde još otrova. Sam otrov uzimao majku. Evo ga neki lik prosto lavu ovdje. Da, to su ono dvojica što su se borili. Jedan je tako prosto lavu. Ovaj drugi si teleportao do mene, onda sam ga ubio. Ajde, popnimo se na vrh da vidimo oko nas da li nema nekoga. Šta će ti, evo ti dva. Evo,
Znam. Koristim Optifine, gledam. Čekaj, nema nikog. Čini mi se da nema nikog. Pogledaj u chatu, možda piše gore koliko nas je ostalo. Matrix je ubijen, 3 igrača, 2 igrača, znači svi smo šta dvojica. Sad čekaj, nemoj da me napadaš, aj prvo da izgradimo arenu ovdje gore, da se bijemo. Sad će... Imam ja. Ja ću, samo gradi ovako plot. Sada ćete prisustvovati jednom deathmatchu. Znači, fair i pošteno. Kako ću da ga ubijem. I najvjerojatnije gledate još jednu moju pobjedu na ovoj mapi. To što se znako uvijek pobeđuje. Da vidimo. Evo ga. Ajde. Gradi ti malo ovako. Kao gocku. Sve da stavimo ovdje ovo. Sad čekaj sad. Sad kad smo ovdje, stani da se ja opremim. I čisto da te obavestim, s obzirom da samo da se opremim, nemoj još napadaš, ne je bilo cool. Samo mi reci, popiš sve napitke koje imaš što ti treba. Ja pijem napitak za, evo, krećemo, stani, kad kažem sad. Jer si popio sve napitke koji trebaju. Čekaj ja da. Znači ti ćeš mi trebati garepu 3. Ajde, istrošit će mi se. 3, 4, sad. Instant damage, a? Što strelama? I pobjeda. I to je bila još jedna moja pobjeda. Ne znam, njemu je nešto sackalo tad u ovom posljednjem deathmatchu. Izgovori. Ajde, još jednom uskoči. Igramo još jednu. Jesi uskočio? I evo te, ček da te nađe. Možda mogu da te vidim preko Optifine. Evo, vidim te, pogledaj s levo. Eto. Volim, obožavam ovu mapu, a nijednom nisam pobedio na njoj. A mapa je stvarno ekstra. Ti imaš bolji put, ti možeš kao ovim srednjim častima, ja mogu samo kao ovom jednom. Ali zato mene niko neće napadati. Ja nastavljam da pobeđujem u ovome, kao zebre. Ja sam našao poprilično slab, samo jedino što mi valja je ništa. Isto da vas obavestim, ne snijam ponovo Hunger Games. Htjeli smo nas dvojica snimamo Hunger Games da budemo timeri, ali naravno ili nas je previše na serveru ili premalo. Cool. Stani sami. Pa ubij ga. Što se meni žališ. Ja ne mogu ništa odavde dure. Čekaj, parkour. Ja sam parkour master, naravno. Sad je vreme, sad da uzmem neki luk, bilo kakav luk mi treba. Diamantski mač, može to. Goldenka. Evo mene, onaj lik sam je tamo, ja sam pojeo goldenku, on je sam. Ne, što se dešava je. Ostalo je malo healtha i izgubio sam. Ne veze, da nećemo. U stvari, nisam da li snimam, bit će predugačak klip. Ne mogu. Ajde, pa nemaš ništa. Pomeri se ti, alo. Zove se alo. I pomeri si ti. To je bilo to za ovaj klip. Snimao sam s drugom, sloni se. Snimat ćemo vjerojatno ako popravim mikrofon ili šta već, snimat ćemo zajedno, na primjer survival. Nadam se da vam se svidjelo, lajkujte, šerujte, subscribeujte i pozdrav!